ljubavi, muziku i medicinu spojili su u jedno. Aleksandar Stošić i Nataša Treperska već dve godine nastupaju zajedno kao grupa Vrač. On komponuje, a ona piše tekstove. Ja sam imao neke pesme, melodije već napravljene, nekih 20-ak, pošto sa Natašom zajedno radimo. Pričao sam joj o tim melodijama i ona je rekla da piše pesme, da bi mogla da napiše neke pesme, da pokušamo da uklopimo u te moje melodije. I onda se ispostavilo da se to fenomenalno uklopilo. U tekstovima u 90% slučajeva opisujem svoju životnu priču. To izađe nekako iz mene. Verovatno sa tim godinama imate dosta životnog iskustva koji možete da pretočite u tekst. Aleksandar je lekar, a Nataša medicinska sestra na hemodijalizi u Vranjskom zdravstvenom centru. Muzika im je, kažu, lek za dušu. Više, znači, provedemo vremena u bolnici i onda, da bi se relaksirali, pravimo muziku. Da. Jel vam pomaže muzika? Nama da, nadam se i svima vama. U medicini ima metoda koja se bavi lečenjem, zove se muzikoterapija, pa smo tako i rešili da nazovemo naš prvi album, muzikoterapija. Lečenje putem muzike. Tako da nam to pričinjava zadovoljstvo posle teškog napornog dana, dozimo da sviramo. Do sada su snimili 10 pesama i 6 spotova. Uskoro očekuju album i još jedan spot u produkciji škole animiranog filma. Nastupaju na gradskim manifestacijama, a planiraju i letnju turneju po Srbiji.